se struja plaća, a da bi se struja i voda plaćali, mora negdje se zaraditi. Drugo, ne vidim, znate, ovo je brutalan svet, ovo je svet nekog liberalnog kapitalizma i tu važi jedno jedino pravilo. Pomozi prvo ti sebi, pa će onda ja da dođem ti pomoći. Znači, nema podruge. Ali, šta je obaveza? Šta je obaveza bilo koje odgovorne države? A Srbija bi morala da bude odgovorna, do sada nije bila tu slažena, prema i prema svojim građanima, svim i građanima ovde, znači njena obaveza jeste da da isplatu. Evo, mi smo koliko puta govorili, nemojte deliti pamet Srbima s Kosova kako se vodi politika. Hajde pošaljite par obučenih administrativaca, birokrata, da pomognu ovima koji su već ušli u parlament. Dajte im stručnu pomoć. Dajte stručnu pomoć da se pišu projekti. Dajte, prestanite da iz Beograda odnosite pa iz Beograda izvan ovog prostora, odnosite pare namenjene za ovaj prostor. Dakle, dajte se udržite, zaustavite to. Ja lično, moram kažem, što je Rajka rekla ovako, da je, pa ne, nisam mahnuo vlasti, nego prijatelju, ja mislim da iza ovoga, na prvi pogled malo sukoba, onda unapređenja Jablanovića, stoji vrlo ozbiljan problem koji Vučić mora da se suoči i suočio se. Kad će ga razrešiti, ja ne znam. To su dva pogleda na politiku, dva pogleda na budućnost ovog prostora i dva različita pogleda na budućnost cele Srbije. Dakle, ako ćemo mi ići putem pravljenja od politike paravojnih formacija koje služe za zastrašivanje i reketiranje, nećemo daleko moći. Mi ćemo nestati kao narod i kao država. Vezat ćemo se tamo za nekog vladara, izvan koji će komandovati, pojedinci će biti bogati. Dakle, ja jesam imao taj rizik, ja nikad ne volim da govorim o imenima. I ovde govorim o Jablanovićima kao fenomenu, ne kao konkretnim imenima. To je fenomen od koga mi moramo da se oprostimo. Jer, kažem, on će ubiti. Nema tih para koje se mogu podeliti, potrošiti, a da se ne proizvode. Dakle, pare mora da se proizvode. Slažem se, projekti, dobro je, verujte, i ovaj projekat, sada kome pristoji tu, ima da desetak ljudi, ako su pametni, da žive sa porodicom. Civilno društvo je nevladin sektor, i on služi za zapošljavanje ljudi i za podsticanje. Onda uzmimo koliko ljudi bi moglo, kada bi se organizovalo, na Kosovu postoji zakon o kooperativama, na razliku od Srbije. A što se ne koristi? E to je obaveza Srbije. Da ljudima da takni novac, obuku, znanje. Ja znam divne neke, i završavam, koje su rade žene, pa sad pravi tu žensku kooperativu. Išle su opet, obučavaju se na frizera i ovo ono, i shvatile da baš nema velika konkurencija. Vratile se ovde ono što im je nedostajalo, to je udruživanje. Dakle, ima posla, grubo je reći uhvatite se sami, jer opet bez podrške ne može, ali sa podrškom porodice, podrškom fondova može se, ali mora ovo što ljudi nemaju poverenje u sebe da se razvije. Znam da je jako teško i znam da će to stvoriti novu klasu uspešnih, ali uvijek će ostati oni ljudi o kojima mora da brine neki socijalni problem, neki poslodavac. Ovde je za sad problem što mi nemamo poslodavaca, nemamo firme. I verujte, mi smo se to dogovorili. To je osnov za saradnju, ako je bude, sve na sve i ako je Srbije. Ili ćemo od vole riba napraviti fabriku u kojoj će ljudi zaposliti ili se rastaje. Nema čime da se bavimo. Ako mi ne možemo da isteramo dvoje, troje lopova u pomoć države, a treba samo jedno rešenje. I da dovedemo investitora koji hoće da dođe,
I vratim one koji su uspešno vodili. Ne govorim o direktoru, govorim o zaposlenim. Pa da nema čime se bavim. I ovo što je neka namjera, ja ne pozivam na pobunu, ne smijem, da sam u Beogradu, ali pozivam na neki drugačiji stav, evo i ovi ovde prisutni, a i javnosti. Da mora da počnete da se pitate onome što je, kad je reč o vama. Barem pitate. Barem pitate šta se to radi. Jer ovako, ja sam bio pre par godina, Jarinjem, jer kad se palile vatre, otišao sam da vidim zašto su ljudi došli na Jarinje. Onda su oni mene pitali, vidite profesore, a šta se to dešava? A oni su na barikadu. Znači njih je neko doveo na barikadu, a da im nije rekao zašto. A nemojte tako. Nemojte dozvoliti više ikome da se vode bilo kakvu barikadu, pre dok ne objasni zašto će ih dati. I šta ćete vi da dobijete iz tega? E sad kaže od neko koja je ovako generacija 6-8, koji voli pobunu, ali verujte, smo mi znali zašto idemo u pobunu. I u universitetu, i kad smo pomagali u Poljskoj, i u Italiji, tada je Jugoslavija bila svet, a ne ova periferija u kojoj vi živite. Dakle, morate se pobuniti u tom smislu. Odustati, da pristajete na sve i svašta, zato što to neko rekao i što je neko iz Beograda došao i rekao, izvinjam se, on završao, niko neće ostati bez posla. Šta je strašno? Rekao sam, do 31. 1350 ljudi će ostati bez posla. A onda bar recite, nemoj da nas lažiš. Ako nemaš pare, nemoj da me lažiš. Samo ako mogu nešto da dodam. Možete, samo gde 1350? U zdravstvu. 1350, na sebi. Na zdravstvu. Ili prosvjet, ili ne. Dušan je lepo nešto objasnio, ali ja ću da vam kažem, naš sistem je odvratan. Mi nemamo prave nacionaliste, nemamo izvorne nacionaliste. To je suština problema. Mi imamo udbaški nacionaliste. Dođu neki inspektori, neki udbaši, tutnu narod, dajde, tuh! Za jedan dan, kada se proglasila nezavisnost, milion i nešto Srba u Beogradu. A danas niko reč da kaže kada institucije se ojačavaju atributima kosovske državnosti. Svi ćute. Nekada na stadione vremena nisi mogao navijača Delije, ne znam, Zvezda, Partiza, kako se zove, grobare. Sada svi ćute. Drže mu tamo udba u fioke neke dosije, ako budete pravili problem. Znači, naš problem je suštinski što nemamo izvorni nacionalizam, što još uvek udba kontroliše naše ponašanje. Dule, to si teo da kažeš? Aforizam je, kaže, naša sudba baš je udba. Ne, zaista ja mislim da je tako. Kako bre, vidite kako ste mladi i simpatični. Evo ja, profesor, sam baš me briga, mene mogu da izdavaju. Ja stalno me isteraju i vraćaju, isteraju i vraćaju. Počnemo nešto da radimo, da tražimo odgovore na pitanja, pa ne mogu oni tako. Sever je zadržao slobodu i ne možete da date slobodu. Idite u Gračanicu sada, nigde ne sede mladi, 10 sati, svi su kući, plaše se, bacit će bobu, krovati se tu. Vrlo je rizično, noćni život gotovo da ne postoji. I zaista je onako potpuno teška situacija. Ako ima neko iz udbe, a ovdje... Možete, da se vidite, imate upora, 25 minuta je. Ajde, ajde, više ovako. Vi ste sa Dušenjanjica, rekli malo pre, dete se ove. Vi ste dete se ove, svi smo mi na neki način, da kažemo, deca se ove. Sad u ovakvu situaciju, kako je se taj reći, da kažem, godinama. Da li po vama postoji neko rešenje da kažem, da to sve stane, da... Gdje sam pošto rekli malo pre da privatne firme treba da rade, da se tu uključe mladi ljudi, da oni ostanu na ovim prostorima. To je jedno pitanje, a drugo pitanje, konkretno za Lovu Lešak i za Kristal. Pošto sticam okolnosti, snimate se u televiziji u Cvečanu, u televiziji Most, i mali put, ne kažem podatak navodnika, bio sam u Lovu Lešak. To je jedna firma bila mnogo lepo uređena, koja je imala, samo kad čovjek uđe u taj krug fabrike, da je... pamet da stane, ali to ne postoji na sebe u Kosovu.
I radi se na tome da se ta fabrika ugasi, a ona, samo mala istorka za vas, ne zapošljava 150, zapošljava 250 do 300 radnika. 250 ima stalno zapošljenih, još 50 je pod ugovorima, što se tiče nekih tehničara, kovača i svega toga. Po vama, da li opstanak Lole Lešak ima neku perspektivu ili nema perspektivu, jer oni već ne, proizvodnja im se smanjila ne za 50%, nego za 90% se smanjila za njih od 2011. godine, spomenuti te barikade i blokade, od tada sve ide do. Kako je ta perspektiva njihova po vama? Znači, da li postoji neka mogućnost da se to... Ja dosta prijatelja i drugara koji radi to. Ovo što je rekla Rada, preporučujem vam da nabavite knjigu aforizama Dušana Lončara, Ser Bija. To je dobra knjiga, sad se ne zove više Uva. A moj, ja sam rođen u Vranju, onda Vranjaci kažu Bija, to je bivše vreme od glagola biti. Dakle, ima nija, ali nisu toliko važne. Što se tiče... Što se tiče ovog vašeg pitanja, da, evo verujte, ne bi se ja uopšte... Dobro, ja imam problem, imam infekciju, tako da, to si lekar, neki virus, pa ne mogu da tek tako dignem ruke od Kosova i ne spratam pod one koji peve, ali vraćam se tebi Kosova, u te bučne nove nacionaliste i ne mogu, ne samo iz porodičnih rada, iz jednog racionalnog saznanja, da Beograd ne može biti miran dok je loše stanje na Kosovu, a ja živim u Beogradu. Dakle, kad god hoćeš da udrmaš Srbiju, Balkan, kreneš Kosovo. I to mi mora da znamo. I to, kogod je odgovor, i onaj ko živi, a niko ne živi, to mora da je. I se time moramo, hteli bi, ne hteli, voleli, ne voli, problema bavili. A drugo, ne bi se zaista bavio u Beogradu, podržavao ove ljude da organizuju stranicu, da ne verujem i da ne znam za vrlo konkretne projekte. A ovo ću vrlo konkretno dovoljiti. Imamo apsolutno tvrd dogovor sa SNS, ne govorim na srpske liste, i s Markom Đurićem. Lešak se mora spasiti. Fot se mora spasiti. On ne sme pasti. Evo, ja govorim ovako malo kao drugi svjetski rat, jer prozor ne sme pasti. Zato što je to jedan prelog. Vi ste u pravu. To je bila jedna nezvanična kooperativa. To je model kako treba organizovati, od borišta na dalje. Drugo, on ima programe, ima investitore. Dakle, obaveza je da se do kraja godine zameni sadašnji stečajni upravnik, da se dovede tim koji zaista ima program šta s tim da uradi, da se, naravno, svi su potpisali 150 je ostalo samo, da se reku sad 150, a ovi drugi su od premnine, svi su tražili od premnine, nije to problem, ljudima treba dati od premnine, ali odmah odabrati onih najboljih 200 radnika koji hoće, žele da rade, zadržati, da ne nastane vakum. Ma ne treba bude vakum ni 7 dana, investitor postoji, postoji za sada verbalno, obećanje i postoje jedna međunarodna garancija da neće Kosovska agencija to osporiti. Ali verujte, to samo može ako svako otpoštuje sve ove obaveze, a trenutno je lopta u Ministarstvu privrede koje treba da skloni. Da skloni ovog stečajnog upravnika. Drugo, projekt, ja sam gledao projekt, postojeći projekt, strane kompanije jure da dođu ovdje, da dođu na sebe. Evo, otimaju se ko će da dobije uklanjanje jalovišta. Veliki posao. Ko će da dobije sređivanje otpadnih voda? Ko će da dobije tehnologije za poslove? Ko će da dobije poslove u oblasti poslovne infrastrukture za poljoprivredu? Ne tuku se, na primjer, za ovo što onda lokalni ljudi to mogu da preuzmu. Za organizaciju javnog saobraćaja, ali nema javni saobraćaj. Tako, nema javni saobraćaj. Nema. To je posao. Prepustili su,
javno, lokalno i ova komunalna preduzeća. Posao. Da ne govorim koji je posao obrazovanja. Da ne govorimo koji je posao razviti ove male strukovne škole. Jedan lanac. Dakle, ja zaista verujem da ovde postoji mogućnost da postavljaju, naravno, i južno, tek tamo. Ali ostaje jedna stvar. Na papiru program vlade Srbije. Održivi razvoj. Region, uspešni region, tako nešto. On je jako dobar. Ali nema za sada firme koje zašto. Evo, reći vam jedan primjer i da završim. Sve sadašnje velike firme koje imaju proizvode koje Albanci obožavaju, ove Bambi, plazma, ne znam šta, dijamant, to se prodaje kao ala. Rakija, ne znam, ova, suza, žuta osa, to ide kao ala. Ali ti naši proizvodjači, to sad država i prizna komora, ne znate da ovde naprave distributivni centar, ovde, na Novom Brdu. Distributivni centar da ne može direktno da prodaje. A u distributivnom centru se zapošljavaju ljudi. Drugo, ja koliko znam, vi na severu nemate ni jedan hipermarket, u smislu kao što je, ne znam, neću reći TBC, Maxi i slični, EPC i ostalo. Zašto to ne može napraviti? Dakle, ja zaista znam puno projekata, puno interesenata i treba, to će doći, ali ja, bilo bi jako dobro kad bi odavde dolazio pritisak. Pritisak, podsjećanje vlade da izvrši svoje obaveze. Evo, Vlata, pa da li. Evo, Ilju, Pesanović, Zlatan, za one koji me ne znaju, ovaj, možda mi se ne zna. Malo ću da imam tri teme da pokrenem, ako nije ovo. Šta mi Srbi sa severa da uradimo, da ne dozvolimo više da nam Beograd bira predstavnike. Čista, iskrena, intelektualna elita na Kosovu se povukla u svoje domove. I ima kvalitetnih ljudi, ali zato što je nastupilo vreme lumpen proletarijat, da je nazovemo političke prostitucije, ne samo na Kosovu, nego u celoj Srbiji, gde je isplivao neki šljam, tu što je Majin postao neki politički faktor koji odlučuje o sudbinama nekih. Šta mi da Srbi sa Kosova da uradimo je pitanje da ne dozvolimo više da nam neki vula ovde, tako da zovem, ili Marko Đurić, nemam ništa protiv nikoga, ali jednostavno nismo mi glupi da nemamo svoje predstavnike, nego da nam stalno Beograd nameće nekoga ko će nama da odlučuje. Šta da se uradi da ne dozvolimo više, jer recimo da je neki direktor kancelarije za Kosovo i Metohiji bio čovjek sa Kosova, ne bi morao svaki dan da izlazi da napušta Kosovo do 4 sata kao što Đurić mora, pa opet da uđe zato što se obilazi neki manastir ili crkva. Ne znam da li znate da Đurić do 4 sata popodne mora, do 16 časova mora da izađe sa Kosova da bi opet ušao zbog neke nove najave da posjeće neko manastir. Znači da je to neki Srbi sa Kosova, pa makar i sa dokumentima Prištine kosovskim, sa kosovskom ličnom kartom, ne bi mogo tako lako da ga zadržavaju na granici ili na administrativnoj liniji, kako god da je nazove. Znači šta, dajte ideju neko kako da se organizuju ljudi da ne dozvolimo više da neko tamo nama bira predstavnike. Znamo kako su bili izbori, znamo ko nas predstavlja, pominjali ste malo pre Jablanovića, znači svima je jasno, ljudi ne žele da se bilo gde uključe zato što postoji neki kriminalni milje. Dobit ćemo pa. Da. Druga stvar oko briselskog sporazuma, evo konkretno oko civilne zaštite, pošto sam u toj priči, jedan deo mali se integrisuje, jedna četvrtina. Druge tri četvrtine se nisu integrisale zato što se još posle Prištine počela da koči. Stvorio se neki socijalni jaz do jučerašnjih kolega koji su bili zajedno na brigadama. Evo, ovi su već primili 5-6 plata, pričamo o notu. Znači, o materijalnim stvarima koje ljudi imaju. Stvorili su socijalni jaz, razbili su tu civilnu zaštitu, podelili su ih u 19 agencija, ministarstva, kako gde, u 20-25 ljudi, ne postoji više nijedna snaga, možda koja može da se odupre i tako dalje, neki ni da okupi možda, ili da da podršku nekoj opciji i tako dalje.
I treća, rekao si tri, ovo je ne, posle ćemo doći. Ja kad je gusto, žene napred. Pa ja, znate kako razmišljam? Ja mislim da je problem što je SNS pogrešno razumela jedinstvo Srba na Kosovu. Oni su razumeli jedinstvo Srba da svi budu u jednoj partiji. I mislim sa ovim učlanjenjem, kada te u Štrpce pa u Zuminom potiku, isto tako, da je to u stvari ideološko vraćanje Srba i Srbije u nas. Nama treba zaista jedinstvo. I nismo mi mimo toga da želimo jedinstva. I moramo da imamo jedinstvo, ali jedinstvo kroz diskusije, različite stave, različite poglede, iz toga da se rodi neka ideja. Nama su potrebni predstavnici Srba, imamo mi Srbe koji su unutar institucija koje mogu da idu gde hoće, koji su potpredsjednici vlade, koji imaju institucionalne pozicije. Ali oni su bre, koji gleda bre, koji pita, nisu bre, da uzmeš sve zajedno, ne znam da li su završili jedan fakultet, ali svo obrazovanje koje imaju. To je za nas problem, što ta selekcija nije dobra, ona je poslušnička, ali to ne znači da nama ne treba Beograd. Znate, ako ne budemo podržani od Beograda, mi tek nemamo nikoga da budemo podržani. Verujte. Ja razumem da Marko mora da izađe, ali da se vrati, to je ta veza Srba sa Beogradom. Ali ovdje je potrebno na Kosovu praviti te... I na kraju izađete bre na izbore. Niste hteli da izađete na izbore pa ste dobili ove gradonačelnike. Mislim, to je najavo. Organizujte se, stavite ljude, izađite, izaberite prave. Što da nas predstavlja neki, ko je bre taj Jablanović? Zovu ih i tog oca i sina, porodica, ne znam. Hvala. A daj, civilna zaštita, evo vidim, juče je izašlo, kao kažu sada će nešto ponovo, pa ne znam, civilna zaštita ide 12. u prosvetu, 15. u ministarstvu za rad. Baš je danas izašao jedan spisak gde su ih rasporedili po svim ministarstvima po 5-6. A ne znam da li vas čuvaju i za vojsku, možda su naši obećali da će da legalizuju i tu vojsku. Kao je, molim? Jedan pripadnik ne može da se integriše u njihovu vojsku. Ali su kosovske institucije formirale unutar njihove službe kosovske. Formirali su telo koje proverava ideološku, političku podobnost Srba. I onda ih odvajaju. I sada oni koji su primljeni, mi ih doživljamo kao da su bili podobni, moralno-politički, i da su za Kosovo, za nezavisnost i sad, i na taj način pokušavaju da nas sukobe. Oni to imaju strategija, ali mi nemamo ni jednu dogovorenu strategiju da se odbrane. Petko, mogu samo da se nedovežem Bati da dam odgovor. Kad kaže Bato, kaže ministra, treba da imamo odavde, a bio si pristojan, gospodin Bogdanović dođe i pitaju ga kolega iz albanskih medija, kaže, da li ste tražili dozvolu, a on kaže, ja sam u privatnom poslu, ja nisam, ja sam došao do kući, ja ne znam, ne znam. Jer bili smo, znači, čate me baš, ili da? Evo da čujemo dušo da... Samo ako može, što je Bata pitao, pa mislim da je sad ova rekonstrukcija vlade koja dolazi prilika i Srbija mora nekako da nađe efikasniji način organizacije svih tih poslova koji idu prema Kosovu. To je prvo. Mi smo uvek to rade, zna i ja, svoj zalagali da kancelarija ne treba da bude u Beogradu. Ne treba da bude u Beogradu. Sad imamo ovog oficira za vezu. Ne znam da ste ga nekad videli, nije ovaj čovjek, dobro igra tenisa, ali ne znam da ste ga vi nekad videli. Drugo, kažem, nije ovi novinari, ne mogu albanski da ga neću. A Boga mi ona je tamo, ona je sa dipom, svuda ga vidiš. Valdet radi posao, i među Srbima, i među Albancima. Znači, treba da u Beograda, konično, dođu ljudi koji se rade svoj posao. Drugo, postoji ova zajednica opština. Zaista tu treba se izboriti svi zajedno, pogotovo vidjeti da dođu u kvrdu.
stručni ljudi, kvalifikovani ljudi, da budu izabrani ljudi koji mogu da se nose. To je jedna tanka institucija, ne može ona puno povode. To što Albanci prave dramu od toga, to što oni uopšte ne žele normalizaciju odnosa, i oni koji ne žele, oni prave dramu. Ali ja mislim da nama još nešto nedostaje. Nešto što Albanci imaju u Srbiji. I to ću...